Adlasse! Ja sam Mladen Stakić, a svi me od milja zovu Mlađu. Inače sam penzioner, radio sam na željeznici. Životarim. Inače sad se bavim izradom skulptura u drvetu i to u čisto slobodno vrijeme kad mi neka volja naiđe. Ja sam kroz taj život sa drvetom non stop bio prisutan, pošto je u mene pokojni otac bio stolar, pa smo tako dosta toga radili, pomagao sam i tako da mi to drvo nije strano. Ali sam igrom slučaja okrenuo u motorke, nisam imao ni motorke, nismo ništa, nema, otkud mi. Nismo se bavili sa tim, nemam pojma šta je oboriti drvo u šumi ili tako, ali sam prije nekih 15 godina slučajno nabavio sebi jednu motorku da sebi imam ovako nešto osjeći tako i onda sam gore na vikendici pa pokušam, rekao, idem da nešto uradim. I ja to krenem i napravim ja orla. Pa nije bilo loše. Ja sad imam 4 motorke, nije za hvaliti se, ali 4 motorke od velikih do manjih tako dalje, gdje sam se prilagodio. Svaka motorka se zna šta sa njom radi, tako da to čukam i ja sam opet, kažem, zadovoljan. Šta bi se svidjelo? Pažljivost, smirenost, gdje ti nema greške, milimetar, do milimetra goniš motorku. Je tako, imam, nekad se znam, našao sa svojim prijateljima da bi pivo otvorio motorkom. Nisam probao, ali činim se da bi ne bi bilo nikad, nikakvih problema. Male ove skulpturce kad radiš, to je ono lako. Ja i sjedem, pokreni, pa pogledaš, pa polako. I uradim dosta toga i onda dolazi glanc onaj. Znači sve uradim ugrubo, ugrubo, ugrubo i onda dolazi ono polako do glađenja, ono što kažu. Ali velike skulpture, kad radim, kad sam radio, recimo, konja, igraš o konjega, ja sam konja radio sigurno jedno mjesec dana radni. Normalno, ne mogu ja nju guti motorkom, držati je čitav dan, ali ugrubo. I onda radiš u tom dijelu motorkom, odvaljuješ, odvaljuješ i kad dođe se do neke skulpturci, vizije, onda uzmeš i drugu alatku da malo to dogoniš, da se otvara tebe u glavi vizija za dalje. Ja imam poklonitih bar 50 skulptura. Imam od Austrije, Italije, Slovenije, Hrvatske, Crne Gore, Bugarske, Rumunije, Srbije, da vam ne pričam. Znači, prijateljima poklonim od srca to. Sve te skulpture, ja sad imam 50-ak ovde skulptura. Kažem vam, dosta sam poklonio. Sad sam izložbu, kad sam radio, imao sam 30 i nešto eksponata na izložbi. Normalno nisam vukao sve na izložbu. I tako da, sve te skulpture, još vam rekao, za mene imaju neku ljubav. Jer s pažnjom kojom sam je radio, ostaje meni, u mojoj duši, i ja nju, a kad je poklonim nekome, poklonim je onda još isto tako sa srcem, sa ljubavlju.